moraš da se osposobiš da živiš u prirodnom ambijentu. Jer on sutra kad ti blokira bankovnu karticu, kad ti blokira ličnu kartu i sve te dokumente sa RFID čipom, ti ako nisi u stanju da funkcionišeš bez bankovne kartice, ti si ugasio, prijatelju. Zato je ekstremno bitno da se ti... savjetuješ, trampanje zlato, što? Pa ne treba ti, ti trebaš da se naučiš da u prirodi možeš da funkcionišeš, da se hraniš samo niklim jestivim biljem. Imaš najboljeg stručnjaka u regionu, Marka Stevanovića, herbalistu, imaš na internetu njegove videe gde objašnja, ima njegova knjiga besplatno na internetu. Da se upoznaš sutra kako da se prehraniš u prirodi. Čak, mi smo radili, ja sam radio video sa njim, zimi kako možda se prehraniš. Onda da znaš kako da filtraš vodu, gde da nađeš vodu. To su jednostavne tehnike. Kako da napraviš sklonište u prirodi, kako da imaš, da naložiš vatru, da ovo... Te neke osnovne stvari čovjek ako ne zna, on će morati da bude u sistemu. I zato su, ti kad pogledaš gde su najkvalitetniji ljudi na našim prostorima, to ti je Crna Gora, Hercegovina, Dalmacija. Jer to su ljudi koji su, kad je bila turska okupacija, nisu hteli da se prodaju, hteli su da sačuvaju slobodu, oni su otišli u planinu, u vrlo skromne uslove, i tamo su oni čuvali slobodu, čuvali dostojanstvo, i tu su ti najkvalitetniji ljudi, koji posle, gde god dođu, u Beogradu, Zagrebu, Sarajevo, gde god dođu, oni su najbolji. Jer to je posebna, to je generacijama brifovani ljudi, trenirani, vežbani, razumeš, za život u prirodi, za rad u prirodi, za očuvanje dostojanstva, za čuvanje tradicije, istorije. Onda ti kad pričaš nekim o njih, on ti ispriča 25 kolena unazad. Zoran, gledao sam dosta tih videa s Amišima, jedan dio Amiša dosta dobro zna sve te stvari koje se nabraja. Jeste, Amiši da, ali Amiši su jako fanatični i ti s njima ne možeš mnogo da komuniciraš. Ja sam imao priliku s nekim od njih da... Oni imaju svoje ono... On mislim ovako će bude ljubav za stovom sve, ali ne može s njima da se napravi neka ozbiljna saradnja ili da se od njih nešto nauči. Možeš ti da dođeš kod njih u goste 5 dana, 7 dana, ali ti imaš ljude koji su istrenirani i od kojih možeš da naučiš te neke tehnike. Ja sam bio na obuci u akademiji Dejana Vukojevića iz Požareca u Srbiji. Sa njegovim ljudima sam bio u prirodi, u planini gde sam vežbao i gde su mi pokazivali te tehnike preživljavanja. Nisu to neke komplikovane tehnike, ali ako ti neko ne pokaže, ako ti neko ne objasni, razumeš, nećeš znati. I kako se, znači, nije to sad ti samo naložiš vatru, poneseš kepu, kockicu, ima tu tehnike, razumeš, kad duva vetar, kad ovo, gde da praviš sklonište, kako ovo, kako ono, sa nekim priručnim sredstvima. Tu ima puno nekih korisnih stvari ako hoćeš da sačuvaš sutra slobodu kad oni počnu da ucenjuju. Pa dobro, i bolje zna takve stvari nego ne znat u svakom slučaju, mislim. To su životne. Ako ne koristiš, a... Vidi, ti možda radiš sad u Zagrebu, radiš biznis, živiš negde na periferiji, u prirodi, kad treba dođeš u Zagreb, radiš posao, dok možda se radi posao. A sutra kad počnu da ucenjuju, kad bude stani pani, da si istreniran i osposobljen, da možeš da zbrišeš i da ne saviješ kolena pred teroristima i banditima koji uživaju u prolivanju ljudske krvi, koji uživaju u seksualnim perverzijama i u drugim gadostima, da ne pričam. Znači, nije njihov poriv, razumeš, novac. Oni imaju novac u neograničenim količinama. Oni uživaju u ljudskoj patnji, u ratovi. Oni se kupaju u kadi punoj krvi. Oni se hvale time i tako dalje, ne pričam. Ali ljudi koji su teološki nepismeni, oni kao, ma ovaj preteruje, ovde nam je lepo. Jer znaš, oni su njih lepo ovde ušuškali u gradu, sve su im dali, tu im je prodavnica, vrtić, Kobajagi ima utakmice, pozorište, mislim, sve blejanje, sve destrukcija. Tako da... Priprema se teren za crnu pogibiju, ali ono što je ohrabrujuće, to je da postoji tvorac koji će da se umeša i koji će da brani one koji ne žele da prihvate taj mainstream pogled na svet i tu globalnu samodestrukciju.